pozdravljanje današnje moj igrati opet ovu igricu. Ova s noževima. I idemo da počnemo, da ne produžava mnogo. Idemo. Znate već, ako ste skinuli ovu igricu, samo gledajte. Ako ste skinuli ovu igricu, samo ovu uvek radite. Ovo, vidite. Samo tako skačete. Znači vidite ljudi, a tamo kad dođete do onog zelenog, onda tu morate da. Da. Izvinjavam se ljudi, nešto kažem. Da, idemo tamo i tamo na onaj zadnji. Vidjet ćete kad dođem ja, odskočit ćemo i jako je da budete ovako valjda da radite. I onda da stignemo do tamo i onda nisam išao dalje, ja sam samo to, nisam uspio nikad da krenem više. Nisam, jednom sam skočio na jednu zelenu i nisam više uspio, a ne znam sad kako. Znate, ako nekoga čujete u pozadinu, to je moj mali brat, ima malog brata i on ja uče samo, pa zato. Izvinjavam se ljudi. Zato da krenemo mi da igramo sad stvarno. Ajmo ljudi. Ako skidete ovu igricu, skidite, zato što je meni mnogo, mnogo dobra. I mnogo mi se... Evo ga ljudi, evo ga, vidite, vidite, vidite. Opa ljudi, jeste vidjeli, još tamo idete, jeste vidjeli. Da odskočite tamo, sam vam ja rekao, da možete da odskočite. Opa, pao sam ponovo. Vidjet ćemo posljedno kad završimo još malo klip. Ako kad treba na kraju klipa ćemo da otvorimo neke čestove. Ako imam nešto para, da otvorimo neke čestove. Ja znate, ono je moj mali brat. Izvinjam se ljudi. Evo ga ljudi, idemo, idemo. A ljudi, fuck. Ma nema veze ljudi. To ovo je baba priča, sad moja baba počela da priča i zbog se ljudi mnogo se vere na mog brata i zato moj brat plače, ovi, znaš, date već ljudi kako je, sad je što. Ok ljudi, idemo mi da igramo bolje, šalim se ljudi, pao sam, idemo vamo, damo, vamo, oba, oba. Okej ljudi, sad ja da pogledam kako snimam, opa, snimam 3 minuta i 22 sekunde, snimat ću jedno 11 minuta, možda i više, ne znam ljudi, možda ću i 20, možda i 20 minuta, ja sam siguran možda, ali možda i neću 20, možda ću i 15, 11, tako nešto, neću da vas lažem, ali siguran sam da mogu 10. Ja znate li gdje je opet koji vrat plače? Znate ljudi, moj vrat vali plače. Bio napolje pa bilo hladno pa zato se smrzo. I će da se razboli, pa moja baba se mora drati na njega. Razumete ljudi? Tako da ljudi, idemo mi, možda ćemo i na nove mape ako vi hoćete, na novu mapu da igramo mi. Ajmo idemo još jedno. Idemo na novu mapu da igramo. Ok ljudi, idemo, idemo. A ljudi, pali smo, ok, idemo na novu mapu. Idemo na ovu mapu, idemo u mapicu. Mm-hmm.
sad nisam bio dobar, sad sam. Nekako, nikako ovo ne mogu da prođem, znači, da ovo je ono... Ljudi, idemo mi drugu mapu, ova mapa je dugo teška, ja ovu mapu nema šanse da prođem. Idemo da otvaramo neke čestove, želite? Hajde otvorimo neke dva česta. Ma daj mi otvaram čest. Idemo ljudi da otvaramo čest. Idemo ovamo, da. Aha, da ovdje. Idemo prvi. Dobili smo 500. Ok ljudi, radit ćemo sve po dva puta. Dobro, u redu. Ja mislim da je dosta. Idemo na nov čest. Da mi da kupimo nov nož. I ljudi, ladno smo ga kupili. Nov nož. M9 Vaun. Idemo da ga pogledamo. Ok, ovo je karabin. Idemo samo jednu rundu sa karabinom. E, nećemo više sa karabinom da idemo. Ok, ljudi, izlazimo odavde. I nov nož smo dobili. Ne želim da ga prodam. Za sad. Možda ću ga prodati, ali neću. Opa, ljudi, pa dobro ne moš. Baš mi se sviđa ovaj nož. Jer je lep. Skoro kao karambit. Karambit mi se isto sviđa, ljudi. A i ovaj je lep nož. A, ljudi. Kupili smo ovaj nož vojnički. E, ljudi, ja znate u čemu mi se slaže. Slaže mi se ove moje, vidite, moje ruke i ove moje... Rukave mi se slaže. Ajmo, još jednom idemo na nove mape. Meni je ova nekako najlakša, one sve teške. Zato što ovu igram skoro pa mnogo. Pa zato. Ok, ljudi, idemo mi dalje. Idemo mi ovdje. Ja ne znam koji ću sad. Probat ćemo ovu. Nikad to ne smo videli, ja probamo. Ljudi, ovdje je mrak, kako je ovdje ekstra, ja. Ljudi, što je ovo, what the fuck? Ok, pasam, ljudi. Jo. Hop. Ovdje. Ma idemo na ovom mapa, dosta na mapa. Upišite mi u komentare koje vi hoćete, da li hoćete ove krugove, da li hoćete, ja ne znam ko je sad. Evo ja ću sad ovdje, ali ne znam koji vi hoćete. Snimam, oba! Ma nek padnem. Ok, snimam 8 minuta. Ljudi, ovdje je još lepše, sve zeleno. Jaaa. Kako je lepo. Kad je ovo mrakište. Oba. Oh, fuck. Ok, nema veze, nema veze, nema veze. Nije veze sad, nema to veze sad. Recite mi, da li da skupim 9000 za onaj zadnji? 9000, da li da skupim ja za onaj zadnji nož i da ga kupim? Zato što ima mnogo fantastično. Mnogo je dobar. Meni se tako sviđa taj nož. Vidite ovaj, onaj još mi se sviđa. Tako. Ili sad. Idemo mi dalje ljudi, idemo mi drugu mapu, idemo ovu, igrao sam tu jednu malu, igrao sam, ali teška je, ne mogu da kažem da nije teška, mnogo, ali mnogo je teška, igrao sam sa karambitom ovdje, ali ovaj
sad sam kupio, dao sam 3000 za njega. Opa. Ljudi, idemo novu mapu, novu mapu. Hoćemo onu prvu. Hajmo onu prvu, ajmo ljudi onu prvu. Da će na 2-3 puta i da... da završim klip. Da, i za kraj ću otvorim pauna. Često zaboravio sam da vam uradim to što sam rekao. Trebim. Da, sad ću još da... Opa, idemo sad jednu rundu. Zanimljamo se što mi izgleda da i ove slike izgledaju. To reklame, to izgledaju, to ja ništa ne radim tu. Tu sam, to... Opa, okej, ljudi. Idemo mi dalje. Ajde, jednom do kraja. Ljudi, meni se daži kad ja ne snimam da uspijem do kraja, a kad snimam ne mogu. Jednom za malo da uspijem do kraja, kad nisam snimao, a kad snimam nikako ne mogu da stignem. Ja ne znam šta mi je. Okej, ljudi. Idemo još jednom. Ovaj još jednom ovu. Pa, da idemo da otvoramo. Hoćemo još jednom, ajmo. Ajmo još jednom, ljudi. Da idemo da otvoramo te. Okej, pali smo. Idemo, ljudi. Idemo mi dalje. Idemo ako imamo pare za jedan test, imamo, čekaj da vidimo, imamo za jedan. Ok, zabili smo 100 golda. Idemo još jednom probati, možda da ćemo otkriti. 750. U, ljudi. Sada sam sam sada. Što mi nije dati. To pa je to. Daj mi 200, opršta. Opet 150 mama, pa kao što je ovo danas sa mama. Opet 150, koji djavo? E sad udari na 200, brat. Mili napad. Opet 150, opet možemo ići. Ne možemo ići. Ajmo još jednom ovo, jedno 2-3 puta i da završim klip. Idemo još 2 puta i da završimo ovaj klip. Ok, ljudi, vi ste vidjeli, sad sam morao čuditi da se ko se piše. Ok, ljudi, idemo da izađemo odavde. Ok, ljudi, to je bilo to za ovaj klip, vidimo se sljedećem. Ne, izvinim se, ljudi. To je bilo to za ovaj klip. Ostavite like, subscribe-ujte. Znate već, subscribe-ujte. I to je to. I to je bilo to za ovaj klip, vidimo se sljedećem. Pozdrav!